Да. Да. Судья гледа да ли се неко повредио и да ли неко вара. Da li neko ima prekršaj. Sudija zviždi kad je penal i faul. I ima i sudija koji gleda da li je neki igrač povređen ili nije. Ili se samo folera. Pusti usporeni snimak i vidi. Tu se usporava snimak koji se gleda na kamerama. Pa sudija navija, sudija kaže ko je jači i mnogo toliko stvari, ne mogu baš sve da objasnim. Ono kom se neko nešto desi, se staje. Da, staje se. I on ne igra. I onda kad on to vidi, dođe do tog igrača i kaže mu da da slobodna tri koša. Slobodno bacaj. Pa on kaže šta se sve desi. Da. Ja znam da je gledao faule i da svira za njih, da daje penale, da daje žuti karton i crveni i da, i da daje ko će prvi da počne za fudbal i... I da je i ništa više. Ili kada se desi nešto da, pa kao kad bude penal i kad bude stativa i kad bude korner. Pa kažu ko više ima poena, ko više jače udara i sve tako dalje. I onda možda nekome možda se povredi, možda mu curi krv i možda se udari na nos. Šta ima sudija? Zviždaljku. Kamere. Zviždaljku. Zviždi. Zviždi. Pa ima onaj mikrofon, ali onaj običan za pevanje. I pištaljku. Znaš gdje ono pištaljko? Ono kao pištaljkom, kao ono... Žuti i crveni. Crveni, žuti i zeleni. Pa crveni i žuti. Žuti i crveni i beli. Ako je crveni, ako dobije 5 crvenih, izlazi sa terena. Žuti je kad ga neko samo pipne. Crveni je kad nekoga udariš. Jako baš. Crveni se dobiju i kada si napravio baš veliki prekršaj, a žuti kada... A žuti imaš još jednu opomenu. Kad neko napravi neku grešku. Kad neko nekoga, na primjer, povredi. Pa možda kod nekog gurne. Jedan zeleni, dva žuta i jedan crveni. Kad napraviš prvu neku grešku koja skoro pa uopšte nije rizična. Pa kad neko vara, onda se daje crveni, a kad nešto nije pravilno, onda se daje žuti, a kad je pravilno, onda se daje zeleni. Kao karate. Ne, prvi je beli. Da. Šta treba neko da uradi da bi dobio žuti karton? Trebate da položite. I tako dobijate te poraze i te kartone isto. Kad se pripremiš. Dobro, kada crveni?
onda stop. Kad nešto loše uradiš, jako je. Da. Pa, kad ne uradiš nešto loše, nego uradiš nešto slučajno, onda se dobije žuti karton. A crveni? Pa, to je inače kad nekoga jako fuliraš, na primjer kad nekoga uklizaš jako. Kad nekoga udare. Kad se uradi neki baš loš prekršaj, pa nekome proklizati, onda se zaplete. Prvi karton dobijaš upozorenje, a drugi karton posle tog žutog drugog kartona odmah dobijaš crveni, nema treće opomene. Onda ih bacujete iz igre. I onda ima 10 igrača. Ako je crveni, onda 5 minuta nazad, ako je penal bio. Ako je žuti, samo jedan.